mene možda pitaš kakve čarape nosim sad, ali mislim, tako da kažem, nema smisla. Jel su brenine? Nisam, nisam uspela juče da odem kod brenine, daš mi žao. Kako ti uspeš da držiš svoju liniju? Pa evo kako, malo jedem je, kod mene to periodično. Znači imam period kad želim da jedem, ja prosto kažem, ani ja sad želim da jedem i želim da slugujem. E onda kad sam ono psihički spremna, onda je pozovem i kažem, Ana, e sad možemo da radimo. Tako da ne može ništa na silu. Ali svakako da mora da postoji neki balans, ali pošto se ja bavim tim poslom kojim se bavim, tu balansa teško da može da se nađe. Tako. Koliko si najviše skinula uz dijetu? 15 kilo. 15 kilo, za koliko? 12 meseca. Jel ti je bilo teško, jesi gladovala? I to u koroni. A čekaj bro, znaš ko će? Nije mi bilo teško, ne. Meni je zamršavljanje najpotrebnije vreme za sebe. Znači, kad je bila korona, kad su svi bili zatvoreni, svi su jeli, a šta radila Mica? Mica je mršavila. Jer sam bila u Užicu kod svoje, bila sam kod mame, imala sam Anine recepte, mama mi je spremala, me je bilo super. Tako da sam, to je bio onaj period kad sam bila malo bucki, nije bilo strašno, ali ja to. Ja sam, samo moram da kažem, ja sam jedna od prvih Aninih mušterija od 2014. Što si htjela da se ugojiš? Hleb volim. Ne, zbog te da biješ pod potrebe da se ugojiš. Koji su to momenti? Pa to su momenti kad, kako da ti kažem, pa ja mislim da to svaki čovjek ima. Pogotovo žene, mi znamo, od hormona, od stresa, jel tako? Vidiš što se vrđe očem, pa jeste. Ne, ja imam potrebu da jedem, a ne imam želju da se ugojim. Da, ja isto. A onda se nisam lijepo izrazila, imam potrebu da jedem, ali da se ugojim. A čekaj, to kad si nervozna, onda više jedeš? Ili si ona druga strana? Pa ti to znaš ko žena, da tako? Valjda. Pa ne, ja kad sam nervozna, ja ne mogu da jedem, zato te pitamo. E, da, postoji takvi slučaj, vidi onako grana. Da, postoji što bi volila sam takav slučaj, kao nervozna si, a ne možeš da jedeš. Jesi. Ne, ja kad sam nervozna, ne kažem dajte mi tegu Nutelle. Znaš kako ja kažem, mene sad... I još da umačem nešto. Nekad raskineš, ti onda kažeš, ja sad ću morati... Samo sam htjela da je kažem, kod mene u slučaju ti je svaki raskid me košta 10 kila manje, a tebe? Pa ne možeš 10, ali... Manje? Koje sam ja raskide imala, su nešto bili sad kao... Nisam ja nešto nervozna i tužna kad raskinem. Mislim, jesam neko vreme, mislim, to je normalno, ali... Ja se više nerviram oko posla i nerviram se što mi je bioritam poremećen pa ne spavam lepo. Budim se kasno, ležem kasno. Da završim svirku, ja kad završim svirku imam neki ritual, a to je dajte mi samo kafu da popijem i dajte mi da pojedem nešto. Ali to nešto mora da bude kao neko nagrađivanje same sebe, kao e sad sam radila, sad mi daj kebab da pojedem, na primjer preko kad radimo, eto, naš te prebacaj. Jesi upadala nekad u depresiju zbog kilaža? Nisam. Pa, kako da ti kažem, prosto, da bila... da, moja stiliskinja upravo stiže sam. U smislu da si bila nezadovoljna svojim izgledom i da si ono plakala ili... Pa vidi da ti kažem nešto. Ti kad si nezadovoljan svojim izgledom, prosto uzmeš i moraš se sabereš negdje. Probušiš kašiku i počneš da jedeš normalno, a ne da padaš u depresiju. Pazi, uvek to što ti daje najveća niskima? Ne kukaju mi nikada moje male grudi, ja volim moje male grudi. Šta ti daje najveću motivaciju kada želiš da jedeš? Pa da, ja kad se zaljubim onda mogu sve. Da neke mogu da poletim. Pa ne, ako mi ta osoba nešto ne znači ili ako ne znam o kome se radi. Ali kantica, kremića. Mogu su ti lepe obrove. Milice, jel ti kuvaš, jel znaš koliko šta košta u marketu, svi se žele sve poskupelo? Ne, ja ne kuvam. A znaš koliko šta košta? Ne. Znači ne ideš u market? Ne. Mi kad dođemo kod tebe u goste, tebi prišta prasa. Idemo u market, kuvam mleko za kafu i po cigare. A kuvam li umjesto tebe te neke dnevne aktivnosti? Restoran. Restoran, pa dobro, naravno, odem u Maxi po neke potepštine. Sećam pa mi je to tu u kraju, da ne moram da pešačim i da vuče kese, ali prosto nemam tu navijeku. Ne volim te kućne poslove. Da ti ćeš uskoro po terakomare moći da govoriš puno košta. Ali sve poskupljati... Mogu su te zanimljiva pitanja, majke mi. Hvala ti, Mara. Čekaj, svi se žale sve skupo što ideš po restoranima. Da si poskupila restoran? Pa, ožete, odgovorim stvarno? Da. Pa može mi se.
pa misli, kako da ti kažem, radim, ako radim i zaradim, onda mogu sebi da priuštim. Sada rabom, a ne one što ne rade ništa i kao, jao, ali ima neki para, kao pa, izvini, ja ćeš da ti padnu sa neba. Ne kubareš na drvetu, mislim, ne razumem. Dobro, ništa vam pametno, mislim, neka, ali... Ali si pričala 5 minuta. Ale... Hvala, hvala.